Trenirat ćemo ovde dva puta dnevno, znači naš standardni ritam treninga, da kažem, ulazimo kao i svake godine do sada. Novina je da Milan Stavel nije sa nama kao kondicioni trener, međutim on će iz daleka da bude podrška, tako da ćemo Zoran Stirović i ja odraditi taj deo pripreme po planu Milana Stavela, da kažem, tako da gledamo da što manje toga promenimo, da svi igrači koji su ovde već kod nas i koji treba da dođu znaju kako ćemo da radimo i šta radimo i svi su već upoznati sa našim radom. Kako je ritam treninga, protokol, kad prepodne, kad popodne, gde prepodne, gde popodne? Prepodne će biti, zavisi od vremena normalno, biće napolje ili na Keju, ili na omladinskom stadionu, ili na fudbalskom stadionu, da kažem, mi to kombinujemo iz godine u godinu, menjamo podloge i sve zbog zglobova i zbog svega. Popodne od 19 časova termin u hali, dok ne počne školska godina, posle toga počinjemo, da kažem, u standardnim terminima od 17 časova. U planu su veliki broj pripremnih utakmica, nekih 8-9 utakmica, dva turnira, jedno gostovanje u Bugarskoj već dogovoreno protiv Lukoila, to je raniji Lukoil što je bio, sad su Levski Lukoil napravili još jednu ekipu protiv Lukoila u Pravecu, tako turnir Milan Milošević Mica već zakazan, 14. septembar, naš tradicionalni memorialni turnir Zvonko Minčić i Bane je i on zakazan, traže se još nekoliko protivnika, tako da će biti sve standardno. Da, što se tiče tih turnira, finansijske situacije, mi ćemo to sa predsednikom, s obzirom da je sportski direktor u belom svetu i igra 3-3. E sad, ajmo malo onome što interesuje ljubitelje košarke, mada ste vi to nekako u kontinuitetu objavljivali, ali ajmo da zaokružimo ko je došao, ko je ostao, šta očekujete? Tako da se kažemo, smo mi bili vredni tokom ovog leta, objavljivali smo igrača po igrač profesionalno sa celim CV-om tog igrača što dolazi, svi koji su objavljeni, da kažem, su sigurni, čekamo još neka pojačanja, ali ajmo po pozicijama, da kažem, Samuel Mukanović i Nikola Đonlić su sigurno na poziciji 1, Nikola Đonlić, povratnik iz Smederevske Palanke, da kažem, naš Đone, to je sigurno, znači, zna pirotska publika, ne treba ga predstavljati. Pirotski zet. Budući pirotski zet, naravno, nadamo se budući pirotski zet, da kažem, Sanel Mukanović je ostao i zato što znamo koliko Sanel voli Pirot, da kažem da svi ovi igrači, da se ne bi se ponavljao, svi su divni momci, svima je Pirot u srcu, znači to je zajednička osobina za sve nas u ekipi, tako smo birali igrača, tako da se ne ponavljam, kažem ponovo, svima je Pirot u srcu i košarkaški klub Pirot, kaže, najbolji prezenter. Ajmo dalje po pozicijama. Pozicija 2, fenomenalan šuter koji je mnogo godina bio kod nas, Dule Filipović, da kažem, možda je imao prošlu sezonu malo slabiju, ali celokupna uprava, stručni štab i svi saigrači veruju da će Dule biti onaj stari koji igra kod nas, da će mu biti bolje. On voli Pirot i zna celokupnu situaciju kako se dešava ovde, tako da je Dule Filipović od danas sa nama i zvanično, da kažem, i na treninzima, i tako da će da bude jedno vrhunsko pojačanje. Na poziciji 2, uz ozbiljnu minutažu, planiramo da bude Dimitrije Đorđević, naš Piroćanac, zaslužio prošle godine 17 minuta u proseku, igrao već, da kažem, defanzivno. Već je postao igrač. Već je postao igrač. Ja bih rekao da mu fali još neka sezona u Pirotu. Svima fali. Svima fali, tako da je Dimitrije vredno trenirao tokom celog leta i mislim da će biti od tamo od oktobra meseca onaj pravi. Pozicija 3, trenutno imamo dva igrača, Vladu Stefanovića, našeg Piroćanca, i Strahinju Stankovića, koji su, da kažem, tu smo malo neiskusni, tu nam treba još neki igrač, mi smo u potrazi za igrača na poziciji 3 i 4. Na poziciji 4, prošlogodišnji kapitan Skansi Stojanović, i čekam odgovor Ivana Pendića. Nadam se da će Ivan Pendić pozitivno odgovoriti. Ima dosta drugih ponuda, kažem, ali njemu je Pirot u srcu i nadam se da će biti... Da će on je biti bio u Holandiji, gde beš? U Portugaliji. U Portugaliji, da. Medijiri na Kamenskim ostrvima, tako da imao je fenomenalnu sezonu, ljudi su prezadovoljni tamo, javljaju se još neke ponude, to je više informacije za njega, on će da trenira sa nama dok ne da odgovor, da kažem, do tamo, do početka prelaznog roka, odnosno 1. septembra. Na poziciji 5, standardni, da kažem, već Martin Matović,
Marcin Matović. Da, Matke, tako da je on je tu nekako Pirot i... Još jedan Pirotski zed. Još jedan budući Pirotski zed, da kažem, to je nekako povezano da Martin Matović u Pirotu, prosto jedno veliko pojačanje, njegov ostanak, jedan od najboljih igrača na toj poziciji u ovom rangu takmičenja sigurno. I druga petica, na radost mnogobrojnih Piroćanaca, Borko Đorđević koji se vratio iz Kruševca, zvanično zadnja utakmica u Kruševcu, tako da smo zaokružili poziciju pet sa Borkom i Matovićem. Otišao je zvanično Pirotski zet, da ne preteruje malo o tome, Neca Mitić se vratio u Leskovac i odveo Piroćanku. Tako je, znači Neca Mitić je potpisao za Leskovac, poželio bi mu puno sreću u narednom prvenstvu, mnogo pobjeda, naravno sem dve pobjede u prvenstvu, bi mu poželio sve pobjede, znači ne mogu da mu poželim pobjede protiv nas, tako da nadam se da će imati dobru i uspješnu karijeru u Leskovcu. A šta je sa ovima što su igrali prošle sezone, ne pominješ ih? Vuk Živanović je potpisao za Smederevsku Palanku, nismo uspeli da se dogovorimo, dobio je, da kažem, nepristojnu ponudu, Vuk voli Pirot i voleo je da ostane, međutim, ponuda je bila, on je profesionalac, čovjek živi od toga, tako da nismo hteli da stanemo na taj put, ipak je bila nepristojna ponuda u odnosu na našu. Tako da Vuku i njemu želim puno sreću u nastavku prvenstva i bit će Vuk onaj pravi. Stanko Ilić je trenutno u Portugaliji, potpisao u Portugal, tako da i one će biti sa nama, on je bio, njih dvojica su bile naše velike želje, da kažem, odnosno na prošlu sezonu. Nikola Đurđević trenutno nema klub, još traži klub, i Filip Stanović trenutno traži klub. Da kažem, to je od prošlogodišnjih igrača. Dobro, da ste otišli, vratili ste, da tako kažem, neke, ali koliko sam razumeo, i na dvojici, i na trojici, i na... i dva, i tri, i četiri. Kažem, znači nama fali igrači na poziciji 4-3, to je sigurno, mi smo u potrazi za njima, nećemo dovesti, da kažem, svakog da bi ga doveli samo, nego gledamo pre svega da budu to kvalitetni ljudi koji će da se uklopu naš sistem. Sad, sigurno još priča nije zaokružena, ali svake godine govorimo o toj borbi za najviši plasman. Ukoliko se sve kockice slože u mozaiku, nadam se da ćemo biti konkurentni. Tako, ja se nadam da ćemo biti konkurentni. Dva igrača su u košarci mnogo, znači mnogo zavisi kakav će roster biti sa trojkom i četvrkom i bez trojke i četvrke. Znači imamo još dve nedelje do prelaznog roka, tako da imamo još dosta vremena da razmislimo o tim pozicijama. Mi smo konkurentni, to je sigurno, međutim ove godine naša liga je mnogo jaka, da kažem, mnogo jača u odnosu na zadnjih pet godina, tako da mnogo dobrih igrača se vratilo u ovaj rang takmičenja, tako da će biti teško, sigurno svaka utakmica će biti prava derbi utakmica. Ne može ništa da se obeća, međutim, ja i svi igrači u dogovoru sa mnom smo se dogovorili da niko neće da se naigra protiv nas i da ćemo protiv svih biti baš konkurentni. Prošlo si mi rekao, bilo je to dobra informacija i za mene, a bit će i za Piroćance, da postoji mogućnost da se Raške vrati i da odigra malo, da pomogne. Ja bih ga i ovom prilikom zamolio da Raške se vrati. Raške vrati se, to bi svi Piroćanci voljeli. Lazar Rašić ima stvarno napornu sezonu 3x3 basketa i sigurno njemu najteže, on bi voleo da igra za naš tim, njemu je srce isto ovde. Znamo i da je sportski direktor sada i nadam se da ima tu prostora za njega, da odigra barem neku utakmicu za nas Piroćance, da kažem, i da pokaže da onaj pravi Lazar, onaj pravi sportista. Naravno, kad odmore od svih basketa, jel, on je već u nekim košarkaškim godinama gde treba i da pazi na odmor i da ne bi valjala neka biti povreda sad u njega i pretrenirano. On se zvanično oprostio, ali ćemo to zaboraviti. Tako, zaboravit ćemo, izvadit ćemo dres, dopisat ćemo drugi broj, tako da samo nek se Lazara vrati. Vidimo se večeras, već prilika da razgovaramo sa igračima. Marko, neka se sreća. Hvala.